Više javno tužilaštvo u Beogradu predložilo je kućni pritvor za SD, osumnjičenu za pranje novca, čime je za sebe i svojih 18 saučesnika protivpravno stekla oko 2,6 miliona evra. Kućni pritvor predložen je i za lice čiji su inicijali DŽ, a pritvor licu MD. Svih 19 osumnjičenih saslušano je danas u Višem javnom tužilaštvu u Beogradu, na kojem se njih 16 branilo ćutanjem, saopšteno iz tužilaštva. Naredbom o sprovođenju istrage obuhvaćene su 23 osobe, ali se za 4 još traga. Sumnja se da je SD kao zaposlena u jednoj knjigovodstvenoj agenciji iz Beograda od 4. januara do 25. novembra pravila naloge za elektronsko plaćanje. Na teret joj se stavlja da je dovela u zabludu zaposlene u više privrednih društava iz Beograda prikazivanjem lažnih činjenica da su platili dobavljače, poreske i obaveze za druge javne prihode, dok su oštećeni taj novac zapravo uplaćivali na njene lične i račune ostalih osumnjičenih. SD je na taj način, kako se sumnja za sebe i za 18 saučesnika, pribavila protivpravnu imovinsku korist u iznosu od 304 479 479 dinara.